Dobro vam večer, poštovani gledalci. Dobrodošli još jedno izdanje emisije Dijagnoza na kanalu Radio Televizije Belami. 1. april, svetski dan šale i smeha, pa sam ja iskoristila ovo nedeljno izdanje emisije da se malo pozabavimo problemom te manifestacije, facijalne ekspresije, osjećaja ili svega onoga što pružamo od sebe kao vid mimike za različita raspoloženja i stanja. Kakav je osmeh kada, kome se smejemo, zbog čega, koliko je normalno da taj osmeh traje, dakle po intervalu, u dužini, kako treba da izgleda i kako zapravo izgleda onaj prijatan osmeh, kome se, zbog čega i kada smejemo. Sa druge strane, gde je onaj moment kada stručnjak može da uđe u tu priču ne samo normalnog i svakodnevnog ponašanja, već da prepozna kada iza nekog osmeha stoji tuga ili početak depresije ili ono da želimo da sakrijemo da nam se i nešto loše dešava u životu ili smo razočarani, dakle neku ružnu ili lošu i negativnu emociju, a želimo da je prekrijemo ili prikrijemo osmehom. Kako bismo o ovome pričali večeras, a ipak se možda malo i nasmejali, ja sam u goste pozvala stručnjaka. Na moje veliko zadovoljstvo, sa nama je večeras psiholog i psihoterapeut gospodin Miroslav Milinović. Dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Gospodine Milinović, ja ovako moram da vas pitam na početku. Rekli smo i znamo da je negde osmeh nešto što nam je instinktivno, prirodno da pružimo od sebe, posebno u interakciji sa drugim ljudima ili kada stojimo ispred ogledala. Zapravo, je li normalno i koliko je normalno da se često smejemo? Pa izuzetno je normalno. Evo, vi i ja smo se nasmijali jedno drugome, iako, da kažemo, nikome ništa nije smešno, je li tako? Tako je. Tim osmehom smo imali potrebu da pokažemo naklonost jedno drugom i jedno zadovoljstvo, zato što smo ovde u ovoj emisiji i zato što je nama drago da se vidimo i da razgovaramo na ovako važnu temu. To je jedan osmeh zadovoljstva. U suštini ste u pravu i jeste osmeh jedna facijalna ekspresija koja ima za dominantnu ulogu da pokaže jedno zadovoljstvo. Postoje različite zadovoljstva i različiti osmesi. Mi se vrlo često smejemo i kad nam nešto nije smešno, zato što je to socijalno prihvatljiva facijalna ekspresija kojom ćemo da pokažemo drugoj osobi da nam je drago što smo je sreli, da nam je drago što se nalazimo na nekom mestu ili zato što uživamo iz nekog drugog razloga. Postoje različite vrste smehova, ali o tome ćemo kasnije. Naravno, postoje... Pitali ste koliko se često smejemo? Upravo. Pa vrlo često se smejemo. U proseku negde 15 do 20 puta u toku dana se nasmejemo, a kada smo raspoloženi, onda ide i preko 200. Smejemo se često, odnosno postoje i različite vrste smeha, osmeha i tog momenta da smo izazvani iznutra da od sebe pružimo i proizvedemo tu facijalnu ekspresiju. E sad, da li je uvek taj osmeh koji dolazi, kako ste rekli malo čas, zapravo kroz prijatnost ili poštovanje ili vid podržavanja, onaj bez nekog konkretnog razloga ili nečeg smešnog što ćemo videti i čuti, da li je uvek on prijatan i da li je to osmeh koji, kao što kaže, onako dolazi iz srca? Pa, tako je. Naš narod čak ima jedan lep termin za to, kiseo osmeh, je li tako? Neko kad se kiselo nasmeje, to se vidi, to je nešto nema... Nije potrebna neka velika edukacija za to da prepoznamo da se neko nasmejao preko volje ili da taj osmeh, kako ste vi malo lepo primetili, prekriva neku drugu emociju. I onda mi na osnovu toga možemo i da reagujemo. U svakodnevnom životu vi nekoga koga poznate, znate kakav mu je osmeh i šta se krije iza tog osmeha. Tako da se mi vrlo često prilagođavamo tim situacijama. Zato i pričajte što više sa drugim ljudima direktno, uživo i smejte se, pa ćete prepoznati sve. Je li istina ono što neke statistike, kao i mnogi časopisi, preporuke, kao i sajtovi, govori i ukazuju na to da je smeh lekovit? Izuzetno je smeh lekovit. Čak postoji jedan francuski hirurg koji posle operacije zasmejava svoje pacijente, priča im viceve, zato što je se dokazalo i postoji i nauka o osmeh u gelologija koja se bavi osmehom i dokazano je da prilikom smeha dolazi do različitih telesnih manifestacija i promjena u našem organizmu od rada srca, endokrinog sistema koje vrlo povoljno deluju na naš sistem i dolazi do lučenja različitih hormona, poznatih serotonina, dopamina, endorfina koji nam
podižu raspoloženje i zbog kojih se mi osjećamo dobro. Smeh je i tekako lekovit i treba se smejati što više. Postoji čak i terapija smehom gde se klijenti u početku teraju da se nasilu, što bi se reklo, smeju, da bi to na kraju postalo jedno opšte smejanje. Što znači, iz kogod da je razloga, odnosno da li je onako što kažu ničim izazvano ili sa nekim konkretnim razlogom ili nečim iz spoljne sredine što nas isprovocira ili dopre do nas i naših senzora i čula, dakle uvek je prijatan, poželjan i negde izaziva prijatnost u nama. E sad, kada je reč o smejanju, rekli smo malo čas, odnosno o smehu, postoje različite vrste kao i različiti intenziteti trajanja, je li tako? Tako je, od tog osmeha, takozvanog smeška, do nekog kikotanja i nekog onog grohotom smejanja koje je prouzrokovano nekom smešnom situacijom ili nekim lepo raspoloženim društvom kada mi podignemo taj intenzitet osmeha na najviši nivo, to jest skinemo sve one inhibitore straha od to tuđe procene, kako će neko reagovati na naš osmeh, da li nam se vide zub ili nam se ne vide ili je nešto tu drugačije, e onda se mi opustimo i onda taj osmeh ide, što bi se reklo, do kraja, ali koliko osmeh traje, e tu baš ne bih hteo da licitira. Nema pravila u tom smislu koja je prava mera kako bi osmeh, odnosno smejanje, trebalo da izgleda po intenzitetu, po izgledu, dakle tu ne postoje pravila, svako to na neki način sebi individualno čini. Tako, ja čak imam jedan zadatak koji dajem svojim klijentima da izaberu 10 osoba na ulici kako bi razbili socijalnu anksioznost i da im uz osmeh kažu dobar dan, ali totalno nepoznatim osobama, i da prate njihovu facijalnu ekspresiju. U 95% slučajeva osoba će se nasmejati i reći dobar dan, a onda tek pokazati onako zbunjen izraz lica, jer tada vrti po glavi mota film ko je, odakle ga zna. Da li se mi znamo i zbog čega se ti meni smeješ. Tako je. Tako da je to jedna, ono što bi se reklo, jedna mirror ćelijica lepa u mozgu naše koja ima potrebu da oponaša facijalnu ekspresiju sagovornika. Pa ako vi uđete u razgovor sa širokim osmehom, vrlo verovatno da će i vaš sagovornik pokazati osmeh na svom licu. Smeh je nešto što spaja ljude i to je jedna najvažnija emocija, da kažemo, koja spaja ljude. Interakcija, pa vrlo često ćete čuti među svojim prijateljicama ili prijateljima kako je izbor partnera i pao na to koliko je on uspeo da nju nasmeje i koliko je uspeo kad je ona neraspoložena da je popravi raspoloženje svojim humorom ili osmehom. Tako da je to jedna emocija, ajde da kažemo emocija, ali nije, koja spaja ljude. Najbolje spajanje ljudi je osmehom. Osmeh je verovatno ono prvo što pružimo od sebe ukoliko je to ta prijatnost i ukoliko prijatno nastupimo, verovatno je velika verovatnoća da će i osoba sa kojom činimo susret ili interakciju odreagovati upravo na taj način ili da će ukoliko je možda i ljuta ili smo u različitim fazama konflikta ukoliko osobu poznajemo možda malo spustiti gard i krenuti i ona tim prijatnim tonom. Tako je, mada osmeh je jedna opšte prihvaćena i najviše korišćeno sredstvo komunikacije među ljudima, poznatim i nepoznatim. Odite u inostranstvo i nasmejte se osobi, odgovorit će vam osmehom, je li tako? Uđite u banku, obratite se šalterskoj radnici koja počinje razgovorom osmehom, gotovo je, vi ste 50% posla već završili. Sad ja moram da vas pitam, s obzirom na to da ste vi psiholog i psihoterapeut sa zaista dugogodišnjom praksom i zaista velikim, ozbiljnim iskustvom i u lečenju i u savjetovanju različitih struktura i populacija kao i starosti, zašto se sve koristi, da tako kažem, osmeh? Govorite malo čas i dajete primjer kada radite sa klijentima, odnosno potencijalnim pacijentima, da je osmeh jedan vid terapije ili dela nekog većeg ili šireg procesa. Tako je. Osmeh, ja često u terapiji se smejem sa svojim klijentima i volim da se ja šalim. Evo, danas ste i sami rekli da je dan šale. Međutim, postoji tu jedan mali problem kod humora,
u doživljaju humora pacijenta. Zato treba imati jednu granicu gde prelazi ozbiljnost, gde je nešto što je prihvatljiva šala koju će neko doživjeti kao prijatnost i da to bude zanimljivo i klijentu i meni, kao i u ostalom i u životu i u svakodnevnoj komunikaciji. Mi moramo da imamo meru jednu kad se šalimo, da ne bi to neko doživeo kao atak na svoju ličnost. Veliki problem, evo i danas je 1. april, kada se zbiju ponekad, kako naš narod kaže, i nestane šale, što neko može da doživi kao atak na svoju ličnost, da je on nešto lošiji i da se lošije osjeća, pa bi se to onda moglo nazvati i osmehom dominacije. Potrebno da mi dominiramo nekom osobom uz pomoć humora. Kad se šalite na tuđi račun, a to nekoj osobi ne prija, mi pokušavamo da dominiramo humorom nad tom osobom. Vrlo često se dešava da mi gledamo i one klipove na internetu, pa to izaziva salve smeha gde se neko povredio. Šta znači? Mi smo izvršili dominaciju nad njim. Dobro. Indirektno, jer naše ja se smeje, ja sam bolji od njega, ja se nisam sapleo, ja sam dobro. Divan odgovor, upravo sam to i želela negdje da formulišem i da pitam. Različitim stvarima, događajima i ljudima se smejemo, naravno, ne uvek kao vid podsmeha, ali eto, lepo ste pomenuli i povremeno čak i ljudi koji su pristojni, prijatni, dobronamerni, pa izazove kod njih ili kod nas smeh kada se neko oklizne, povredi, padne. Zbog čega je to tako? Pa zato što nismo mi pali. I to je normalno. Ja sam srećan što ja nisam pao. Jer mi se prvo nasmejamo, pa onda pritračimo o toj osobi. Ili pritračimo o toj osobi, pa kad vidimo da se ništa nije ozbiljno desilo, onda vrlo često znamo da se smejamo. A ako je i ta osoba shvatila da se ništa nije desilo opasno, smejamo se zajedno. Što je i moja preporuka ljudima, da ne budu strogi prema sebi i kad nešto pogreše, pa se neko nasmeje zbog toga, da ne dožive sebe kao manje vrednu osobu, nego da zajedno se smeju u toj situaciji, vrlo bolje i lakše će proći kroz tu situaciju. Što znači da je nama osmeh ili smeh ili smejanje negde, što kažemo, na dohvat ruke, odnosno da je mehanizam kojim reagujemo jedan od prvih, je li tako, na bilo koju vrstu događaja. Naravno, nekako je nešto tragično, baš žalosno i teško ili bolno, ali u normalnim životnim situacijama smeh nam je jedan od prvih momenata, odnosno načina na koje reagujemo. Pa vi znate da kod nas i postoji onako u svakodnevnom govoru, kaže, sa osmehom je prihvatio nešto, je li tako? I to je jako bitno. Znači, ja prihvatam ono što se dešava u mom životu ili u životu mojih prijatelja sa osmehom, jer znam da će taj osmeh dati jednu stabilnost, jednu odskočnu dasku koja će mi pomoći da rešim konkretno taj problem, jer na kraju krajeva problemi služe da se rešavaju. Koliko nam je osmeh ili smeh i smejanje, koliko je to važno? Kažu i negde je uvrežena ona krilatica, dan bez osmeha je propao dan. Koliko je zapravo važno smejati se i imati tu mimiku u svakodnevnom životu, posebno i kada je riječ o različitim i dešavanjima u vidu i emocija, ali i na onom ćelijskom nivoju gde se oslobađa i serotonin, i dopamin, i endorfin. Koliko je bitno? Jako bitno. Ne samo osmeh. Jako bitno je pokazivati svaku vrstu emocije. Nama je priroda i dala mogućnost da pokazujemo emocije, ne da bi ih sakrivali, već da bi ih pokazivali. Zašto bi mi krili? Meni se jako... Ne sviđa mi se jedna narodna izreka, inače jako poštujem narodne izreke, nemoj da se smejemo, plakat ćemo. Da. Znači, šta je poruka? Nemoj da pokazuješ emocije. Baš se ne slažem sa tom izrekom. Pokazujte emocije, smejte se, bilo koje vrste da su emocije. Ako ste tužni, pokažite da ste tužni. Ali ako ste raspoloženi, smejte se. I bit ćete spremni za sutrašnji dan, ako ste današnji dan proveli lepo, smejući se sa prijateljima, što se kaže, napunili baterije, sutrašnji dan ćete prihvatiti mnogo lepše. Tako da ipak je puno toga i do nas samih, bez obzira na to koja je vrsta dešavanja. Naravno, sad ovdje govorimo o običnim svakodnevnim životnim aktivnostima, dakle ne govorimo ukoliko se nešto, ne daj Bože, strašno dogodi ili se desi na nacionalnom
ili bilo kom drugom nivou nešto što je važno i što će nas ipak nagnati na drugačije emocije, raspoloženje ili reakciju. Dakle, u običnim životnim aktivnostima važno je da proizvedemo ili zazovemo smeh kako kod nas samih, tako i kod neke druge osobe, da nasmejemo neko kako bi proširili prosto taj krug ili okvir pozitivne energije i onoga što je dobro zapravo. Pa tako je, smeh je negde i odbrambeni mehanizam koji nam omogućava da prođemo kroz neke situacije sa što manje posledica. Dobro. Tako. Igrom slučaja, pre par godina sam imao neku intervenciju i bio sam u bolnici na 10 dana, pa vi nećete da verujete koliko je smeha bilo u onoj bolničkoj sobi. Sigurno je važan mehanizam i za prihvatanje, ali i za boljitak, za sve ono što može da nam stvori prijatnost kako bismo već sami krenuli sebi da pomažemo ili stvarali. Tako je, dolazi do jednog procesa samoizlečenja, prihvatanjem problema i prihvatanjem života na jedan lepši način, na jedan humorističan način i onda je lakše svima da prođemo kroz tu krizu. Sad voljela bih sa druge strane malo da prozborimo i o onoj drugoj strani. Dakle, danas jeste Svetski dan smeha, odnosno Svetski dan šale i volimo da napravimo ili one inteligentne ili da nekog možda pređemo oko neke stvari prosto za 1. april, tako i govore i kažu da je dozvoljeno, ali voljela bih i onu drugu stranu da pomenemo malo. Šta je vaša praksa pokazala kada je lečenje pacijenata i ljudi generalno u pitanju, bez obzira da li su oni mladi, da li su stariji, odnosno kojoj životnoj dobi pripadaju, iza osmeha se ponekad ne krije radost, zadovoljstvo, sreća, ushićenje. Ponekad se iza osmeha krije tuga i osmehom želimo da prikrijemo nešto ružno, loše, negativno, zastrašujuće što nam se dogodilo, a ponekad je i uvod ili onaj moment da hoćemo da prikažemo da smo dobro iako nismo, a stvara se uvod možda u depresiji ili u neko mnogo teže emocionalno stanje. Pa tako je, mi imamo tu vrstu disimulacije u ponašanju kada pokušavamo da prikrijemo pravu emociju osmehom i da kažemo da ostavimo utisak da smo dobro, da to uopšte nije tako, ali to se vrlo lako razotkrije jer ono što je dubinsko naša emocija i stanje i raspoloženje, vrlo brzo ispliva na površinu. Vi možete takvu vrstu komunikacije da imate sa nekim kog ne poznajete, sa nekim ko je stručan ili s nekim s kim ste prijatelj ili u porodici, vrlo brzo ćete osetiti šta krije taj osmeh, jer ne može ta osoba dugo da izdrži, da ne pokaže ono što stvarno osjeća. Naročito ako ga pitate. Šta je problem? Vidim da se ne smeješ, a da ti baš lice ne podiše nekim zadovoljstvom ili srećom. Da li to znači da intenzitet neke emocije ili nekog emocionalnog stanja u nama govori o tome na koji način ćemo mi to manifestovati, odnosno ukoliko smo srećni, ushićeni, euforični, koliko će nas to i na koji način držati, također sa druge strane koliko je jaka ta emocija tuge, uznemirenosti, nesreće ili bilo čega što nas je potreslo, da ne može da se prikriva dugo. Tako je, tako je. Što je veći intenzitet emocije, ja ne volim te pozitivne, negativne emocije, sve emocije su dobre, što je emocija dublja i što duže traje, teže je prikriti. Ali je mnogo lepše kad se radujemo. Naravno. Šta je vaša praksa pokazala? Vi ste svakodnevno, evo i sad ste došli u emisiju nakon seanse sa klijentom, odnosno nakon susreta sa nekim čovekom koji ima određeni problem u svom životu. Šta je praksa pokazala? Koliko je važna komunikacija? Jer kod nas, ne samo na republičkom nivou, rekla bih nam možda na evropskom, ako ne i na svetskom, dobro, gde možda Amerika odskače, ali u dobrom delu Evrope, još uvijek je tabu otići kod psihologa, psihijatra, psihoterapeuta, poveriti se, biti iskren, koliko je ta komunikacija zapravo važna? Komunikacija je osnov svega, osnov života. Mi se i razlikujemo od životinja po načinu da komuniciramo, naročito po načinu da rešavamo probleme, da rešavamo konflikte. Ako mi možemo da rešimo konflikt komunikacijom, znači mi smo evolutivno mnogo više od životinja. Komunikacija omogućava da pokažemo sve što osjećamo i jako je potrebno da
to izražavamo na adekvatan način. Mi imamo jedan mehanizam odbrane koji se zove potiskivanje ili pomeranje u suprotnost ili projekcija, introjekcija, nije bitno, gde pokušavamo da tu emociju sakrijemo. Naravno, jednom proizvedena emocija je kao energija, ona je neuništiva, samo je pitanje u kom momentu i u kom obliku će ta emocija da se pokaže. Ako mi krijemo emociju tuge ili emociju straha i potiskujemo, jer naš racio ne dozvoljava kulturološki ili sociološki, kako smo vaspitani, da je neprihvatljivo da jedan muškarac pokaže tugu, ta emocija će izaći u nekom drugom, evaluirat će, izaći će obično u obliku agresije ako se ne pojavi kao neko somatsko oboljenje. Što znači da sve ono što nas muči pre ili kasnije na neki način, kako god je toj osobi najprihvatljivije, mora da izađe, da izađe iz nas. Manifestno će se pojaviti u kom obliku. Nažalost, mi pored sve nauke i struke ne možemo da predvidimo u kom obliku i kada će se neka potisnuta emocija manifestno pojaviti. Šta bi onda negde bio pravi recept? Evo danas na Svetski dan smeha, šale, svega onoga, govorimo o tome da jeste smeh i lekovit. Činjenica je da jeste i da nam je svima mnogo prijatnije kada se nasmejemo. Dakle, ima razlika oni gde neko voli da napravi šalu na svoj račun, neko na tuđ, neko i jedno i drugo, ali generalno volimo da čujemo i šalu i neki dobar vic ili neku dobro ispričanu priču. Dakle, volimo da se nasmejemo na taj način, slušajući ili upražnjavajući humor, ali i s ove druge strane, dakle, kroz prijatnost, kroz prijatan susret ili neko kog volimo da vidimo, da čujemo od kolega, prijatelja, saradnika, partnera ili bilo koga na ulici. Dakle, imamo taj moment da nam je potrebna ta emocija i taj osjećaj da stvorimo. Pa šta bi negde bila onda prava mera? Govorimo o nekom standardu koliko se puta nasmejemo u toku dana, koliko nam je zapravo potrebno? Potrebno što više i što lepše. Evo sad je lepo vreme, sve je procvetalo napolju, pa kad vi šetate i pogledate u razcvetalo drvo jedno, vama će se automatski pojaviti osmeh na licu. Sasvim dovoljna razlog da mi osetimo jedno zadovoljstvo. Zadovoljstvo što smo tu, što možemo da uživamo u toj prirodi, što možemo da uživamo u tom lepom trenutku koji se dešava oko nas. Još je lepše ako to možemo da prenesemo na nekog drugog, pa pozovemo i nekog prijatelja ili porodicu da prošetamo zajedno, onda bi to još veći efekat ima na kraju dana kada onako svi zadovoljno sednemo da sumiramo dan. Ajde da se smejemo što više, ajde da se smejemo i sebi, a i drugima, a kad se smeju nama, da se ne ljutimo, da shvatimo da je to sastavni deo života i da to ništa nije usmereno protiv nas, već je to sastavni deo eto i vice ili šale i da mi budemo jedan aktivan učesnik u tom smejanju, a ne da se budemo strogi prema sebi i da se mnogo naljutimo zbog te šale. A imajmo meru, nemojmo da nam znaju ljudi mala i da preteraju sa šalama, pa da to ne prija sagovorniku. Sa druge strane, volela bih da pomenemo, evo ukoliko nas je večeras gledao i neko ko se možda prepoznao u našoj priči sa ove druge strane ogledala, što se kaže, dakle, ukoliko poseduje neku tugu, uznemirenost, problem, neku tragediju ili nešto negativno i loše, neki gubitak voljene osobe koji se nedavno dogodio i još je u tom nekom stanju, što kažu, ni tamo, ni tamo, odnosno kako pružiti, kako da ohrabrimo malo i te ljude da sve to što se dešava da je sa jedne strane neminovnost, ali da tu nije kraj, da može da bude dobro. Tako je, naš život nosi lepe i manje lepe trenutke, ali ja volim da kažem, naš život je mnogo lep sa svim problemima koje nosi. Problemi su tu da se rešavaju i te situacije, ponaročito gubitka člana porodice ili nekoga ko nam je jako drag, je nešto što moramo da prihvatimo i da prođemo jedan zdrav proces žalovanja koji neko vreme traje i što smo svesni da smo izgubili neku osobu i što bolje obradimo gubitak te osobe, lakše ćemo proći kroz tu situaciju i vrlo brzo ćemo postati funkcionalni kako za sebe, tako i za druge. Zato je jako bitno ono što smo malo pre pomenuli, ne sakrivati emocije, ne potiskivati emocije i logično je da kad vidite osobu za koju znate da je izgubila dragu osobu, da je ona tužna i kao što delimo smeh, hajde da podelimo i tugu
sa nekim ko nam je draga. I također, ukoliko mehanizmi nisu dovoljni, dakle ima i puno onih osoba kojima treba malo onog vetra u leđa, odnosno malo potpore i možda stručne pomoći i da se ohrabre, ali i da prevaziđu nešto. Dakle, ruka stručnjaka je uvek tu i najbolji savjet će dobiti od vas. U Nišu imamo poprilično dobro razvijenu mrežu kako psihijatrijske pomoći, tako i psihološke pomoći i psihoterapijske pomoći. Tako da stvarno nije problem da se čovek javi. Meni je jako drago da sve više ljudi dolazi na razgovore, dolazi na savjetovanje, dolazi na psihoterapiju sa različitim željama i u cilju neke promene, što mene negde raduje. I već sam par puta pomenuo da me posebno raduje da dolaze ljudi sa željom da još unaprede svoj život. Kad pričamo i tražimo problem, kaže pa ja nemam problem, meni je sve okej, imam dobar posao, porodica je u redu, sve u redu, svi smo dobro, ali ja bih voleo ako mogu da još više uživam u životu, što je meni izuzetno drago. Što i mladi ljudi dosta komuniciraju između sebe o psihologiji, o psihoterapiji i nemaju problem da kažu jedan drugom da su se obratili za pomoć, što me mnogo raduje. I da također nije ništa strašno ukoliko se nešto dešava sa nama, neka vrsta ili neki vid promene, odnosno način da emocionalno naše telo, odnosno naše biće, reaguje, nije ništa strašno, može uvek da se popravi i da bude dobro ukoliko se otvorimo, budemo iskreni i budemo uporni da pomognemo sebi, naravno u saradnji sa stručnjakom, ako porodica ili prijatelji to najbliže okruženje nisu dovoljni, odnosno vidimo da nam tu ne polazi za rukom, stručnjak je uvek taj koji će pomoći. Tako je, uvek saslušajte sagovornika bez potrebe da mu dajete savete. To je jako važno u razgovoru, ponaročito u pružanju podrške. Samo primite, saslušajte, podelite nečiju tugu s njim, ali nemojte uvijek da dajete savete, nisu mu baš potrebni uvijek. A što, lepo ste pomenuli, meni je jako drago da i vi često pravite emisije vezane za mentalno zdravlje, za mentalnu higijenu. I drago mi je da ste tu i da zajedno, ako i ole možemo da popravimo pogled naroda na psihijatriju, psihologiju, meni će uvek biti zadovoljstvo da sam vaš gost. Hvala vam lepo i uvek ste dobrodošli sa svim stručnim savjetima i preporukama koje imate, iza čega stoji ozbiljno dugogodišnje, veoma uspešno iskustvo. Hvala vam zaista, negde smo u toj zajedničkoj misiji, mi kao mediji, vi kao stručnjak, da napravimo dobar spoj ili komunikaciju sa malo širim auditorijumom, odnosno da do gledaoca i onih kojima je potrebno dopre upravo ono od informacija ili savjeta što ih interesuje, što im je važno i što može da im pomogne u očuvanju mentalnog zdravlja, mentalne higijene, kako bi poboljšali svakodnevicu i kako bi se vratili u dobar balans. Tako je, dobar balans je tu, važno je samo dobra misao i da se, što se kaže, jedna pogrešna misao na koju se mi, kako se to kolokvijalno kaže, upecamo, može poprilično da nam zakomplikuje život. A u stvari, ne mora nikada da bude nešto toliko strašno, dok god imamo malo volje, uvek može da bude dobro. Pa verujte mi, uglavnom i nije ništa strašno. Znači može. Može, može i tekako može da se popravi. Gospodine Milinoviću, hvala vam najlepše na vremenu koje ste izdvojili večera za našu priču. Hvala Marija i vama na pozivu. Uvek na svim stručnim savjetima, preporukama i pojašnjenjima o tome šta radimo, na koji način, gde grešimo, kada se smejemo, da li grešimo i koliko nam je zapravo osmeh, evo to nam je večerašnja konkretna priča, koliko nam je osmeh i lekovit i potreban u prevazilaženju, ali i u ulepšavanju, kao i u komunikaciji sa drugim ljudima. Samo se smejte. Hvala vam lepo. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste ovog ponedeljka bili sa nama i što nam verujete. Pre nego što završimo našu večerašnju priču, vodimo vam slikom u jedan mnogo lep prostor. Dakle, Medigroup, zdravstveni sistem, jedan od najvećih u regionu, a već dve godine, odnosno 2022. Medigroup Kalča Niš u gradu Nišu, jedan je od najboljih privatnih zdravstvenih sistema i mi smo za vas pripremili jednu veoma važnu reportažu koja se tiče zdravlja naše kože. Evo,
leto nam je negde pred vratima, odnosno počelo je proleće, danas je 1. april, ali temperature nas iznenađuju, danas i do 28 stepeni, tako da vredi poslušati dobre savete o tome kako se priprema i čuva zdravlje kože, ne samo za leto, nego u toku čitave godine. Pogledajte priču o dermoskopiji i pregledu i očuvanju i mladeža i naše kože. Gledamo Medigroup, a vi ostanite uz Belami. Prijatno večer.